Pilotska škola JAT Airways-a biće izdvojena iz matične kompanije kako bi mogla bolje da posluje. Ta škola profitabilna je čak i u vreme krize i nedavno je dobila najmoderniji uređaj za obuku pilota kakav imaju još samo tri letačke akademije u Evropi. U tom virtualnom avionu trenažeru bio je i reporter Fox televizije. Nebo iznad Vršca jedino je mesto u jugoistočnoj Evropi na kojem možete steći dozvolu da vozite velike mlazne avione. Počinje se sa letom na Cessni i teoretskom nastavom, a pitomci dolaze iz celog sveta, najviše stranaca iz Indije. Došao sam iz Bangalora na jugu Indije. Čuo sam od moga brata sve najbolje u ovoj školi. On je danas pilot u nacionalnoj aviokompaniji. To želim i ja. Razlog zbog kojeg stranci dolaze jeste cena od 35.000 dolara za kompletnu obuku, ali to nije sve. Novi trenažer koji je JAT Airways kupio u Francuskoj za 400.000 evra omogućava vernu simulaciju sletanja na bilo koji aerodrom u Evropi. 30 godina je JAT Airways ulagao u pilotsku akademiju u Vršcu kako bi od nje napravio jednu od najboljih pilotskih škola u Evropi. Ali ova škola će možda uskoro biti izdvojena iz JAT Airways-a. Zapravo, letačka akademija je jedini segment JAT Airways-a koji je profitabilan ove godine, koja je najgora u poslednjoj deceniji za avio kompanije u celom svetu. Ona bi trebalo, pošto je ona zaista zaseban profitni centar, da bude i posebna kompanija. I da se ne bi te dve core biznis mešao zajedno sa biznisom pilotske akademije, planiramo da se to izdvoji. Mislim da će to dati novi entuzijazam rukovodstvu pilotske akademije. Restrukturiranje JAT Airways-a i odvajanje letačke akademije neće značiti da će ona u budućnosti biti potpuno nezavisna kao što je to danas JAT Tehnika. JAT će i dalje biti većinski akcionar. Iz Vršca, Petar Gajić, Fox televizija.